svakoga onoga ko prenosi svoje, ono što mu je Bog dao, ništa to nije naše.
Sve nam je to Bog dao, i znanje, i mudrost, i sve, i sposobnosti za razne veštine, za rad. I mi samo treba da prenesemo naše braće drugima koji to ne znaju ili manje znaju. I Bog će reći, dobri i verni slugo moj, kad si tako što sam ti dao nešto malo, od moga blaga, bio veran, nad mnogim ću te postaviti u carstvu svome nebeskom. A onaj koji je tvrdica, škrt i koji samo gleda sebe, njega će baciti u krajnju tamu i kaže, onda će biti plač i škrt u zuba. I što je najvažnije, on kaže onome koji je najviše radio, uzmite od ovoga lenivca i dajte onome koji je najviše radio. I njemu će biti i preteći. Jer tako biva, kaže, onaj koji radi, imat će još i više, koji je vredan i koji je dobar čovjek. Kada mi vidimo kako Gospod nas opominje da budemo plemeniti i dobri, da pomažemo drugim ljudima koji su malo manje možda od nas u nekom znanju sposobni za rad i da im pomognemo da bude njima bolje, Bog to mnogo voli. Bog voli da se mi slažemo, da se pomažemo, da bude mir i sloga i u porodici, i u braku, i u državi, i u celome svetu. I zato je rekao onima koji mir grade, da će se sinovi Božji nazvati. I imat će mir. Danas kada mi vidimo kako se ljudi samoživi, nas ovo evanđelje mnogo uči, da mi vodimo račune o bratu svome. I o svakom čovjeku koji nije sposoban za nešto kao mi, da mu pomognemo, da bude bolji, da bude sposobniji i da se mi radujemo kad vidimo da smo nekome pomogli, a ne da se radujemo tuđoj nesreći što je danas mnogo prisutno u svijetu. Danas je samoživost vrlina ljudska. Ljudi rade samo za sebe, ljubovno čuvaju sve što imaju. Neće da dele sa bratom svojim, e zato nisu sretni. E zato nema mira, zato nema sreće, jer nema radosti božanske u čovjeku. A najveća radost je, nije sreća usrećiti sebe, nego usrećiti drugo. To je najveća sreća. I obradovati drugom, najveća je radost. Zato ljudi koji rade dobro i pomažu, imaju radost i mir i oni su vesela lica, a oni stalno su smrknuti koji nisu dobri. Stalno vidiš nešto, sagnute glave, tužni i ne znam zašto. Oni to rade, samo ne srećuju sebe. Misle više o tuđem zlu nego o svome dobru. Neka ovo evanđelje potakne nas na dobro, na bližnjega svoga da mu pomažemo, da volimo sve druge ljude, da se slažemo, a Bog od naš nebeski kao svoju dobru djecu nagradit će i reći, dobri i verni slugo, svakom od nas reći će, uđi u radost gospodara tvoga, jer si bio veran u malome, nad mnogim ću te postaviti, njemu slava i blagodarnost, vama blagoslov, amin.